budi srećan Valentinovo, da vam bude puno ljubavi, sreće, radosti. Srećan Valentinovo, ljudi, da vam bude puno sreće, radosti i svega što ste želeli. Ljudi, dragi, srećan Valentinovo. Voli vas princeza Kidmus i da bude vam sve lepo i veselo. I srećan Valentinovo. Da. Srećan Valentinovo, voli vas princeza Kidmus. Da, voli vas princeza. Da, voli vas princeza Kidmus. Bye.